Čuj, ajde. Ajde Mbappe. Dule. Dodaj mu. Evo Dule. Idi. Ajde, nije, ne može. Gađi go. Naše, ajmo. Igraj. Šta ćemo jesti? Ipak ćemo jesti. Dule, traži loptu. Ovi će od 11 u kućku gledaš. Napade, Mujo! Joto! Dobre. Može, radi. Ajde, ali samo ti 2 minuta. Oslobađaj se, ajmo, trči naprijed. Stračinski. Samo se dodaj. Nije majstor, ajde. Špite, sad napad. Mujo, prošao ti! Ajde, pazi, ne baciš. Evo te gleda. Bravo. Vraća se! Mujo, igrača, Mujo! Ajde, Mujo! Ajde! Evo, to je mu. Dobro. Neki će izmjena. Neki će. Joj. Zadnji ne ide da će dao. Da, pet. Sve ne pogledaj. Gdje mi je voda? Samo se sviri na vrće pa vidiš. Pazi, tvoj igrača vam.
Ko mi? Daj mi vodu s konja. Smiri se samo, oduvaj malo. Dobre, dobre. Kudaj! Bravo, bravo, baci mi, dođi vamo, dođi vamo. Dođi vamo. Bravo, baci mi.